Šefe, ja ne mogu više. Od 6 jutro sam ovdje. Ja odam kući. Da mi se nešto sviđa, gospođice, ja ne žalim pare. Kada mi se nešto sviđa, ja ne žalim pare. I otrešim kesu. Moja sljedeća destinacija je Laza Lazarević. Prvo psihijatrija, pa onda Laza Lazarević. Da me vežu tamo. Da me biju. Šta radite? Mučim se, sam sudija. Pitam za profesiju. Koja je vaša profesija? Evo mi ga moj stručnjak. Sad će on da smisli izlaz iz našega problema, će da nađe rešenje. 2 dana samo ćuti, puši. Jel imam ja pravo da odmorim? Jel imam ja pravo da odmorim 1 dan? Molim vas, dođite po mene, nije mi dobro. Pritisak me mnogo skočio. Look at this. Oh, perfect. Oh my God. Isn't it great? Chris.